Polako se pripremamo za Vidovdan i danas pričamo o tome. Inače, manifestacija u susret Vidovdanu krenula iz Prizrena. A o svemu tome, danas sa Ivanom Stojkovićem iz Doma kulture. Ivane, dobro jutro i hvala što govoriš za naš jutarnji program. Dobro jutro i vama i nadam se da će Vidovdan proteći u svetloj atmosferi nego koji jučerašnji dan što je bio. Mi se nadamo da neće biti ovakvih dešavanja. Pa iskreno da, mislim da trebalo bi da možda okrenemo neku vedriju temu. Naravno ne treba zaboraviti ono što je bilo juče, ali treba se okrenuti svakidašnjosti i nastaviti dalje život. Evo, vi ste spremni za Vidovdan, je li tako, za manifestaciju susret Vidovdanu i krenulo se iz Prizrena. Pa, bilo je prelepo, bilo je puno dece. Pa nekako uvek krećemo te vidovdanske svečanosti sa dečijom smotrom folklora i nekoliko vašim kolegama sam zapravo i rekao i mi se najviše i radujemo tome, jer taj dečiji osmeh treba nama zapravo bude vetar u leđa i kad završimo zapravo opet i na kraju vidovdanske svečanosti završavamo ponovo sa dečijim osmehom kad imamo predstavu dečiju, tako da želimo da ta mladost nama zapravo bude taj vetar u leđa i da to da vidovdanske svečanosti krenu i završe sa tim dečijim osmehom. A zašto ste odlučili da to krene baš iz Prizrena? Pa, ranijih godina ta dečija smotra folklora inače je bila plan i ideja da to ide iz mesta u mesto. Međutim, ne možemo da kažemo da ostali manastiri na Kosovu i Metohiji nisu bili dobri domaćini. Ne, naprotiv, svi su bili i svi su želeli da to bude, da budu zapravo domaćini te dečije smotre folklora. Međutim, nekako su u Prizrenu nalazimo najopuštenije. Pritom, ta porta manastira Svetog Arhangela je ogromna, velika, možda primi veliki broj dece i imamo izuzetno dobar prostor i lepu sliku. Pogotovo sada, ja recimo dugo nisam bio u manastiru Svetog Arhangela otkad su očistili svo ono korito. Tako da vi kad pogledate sa magistrale i svu tu šarenolikost u toj porti, to izgleda još i lepše. I nekako smo se dogovorili da sve naredne dečije smotre folklora upravo budu organizovane u Prizrenu i u budući znači da ćemo sve Vidovdane krenuti zapravo iz Prizrena. Jer smatramo da je on možda i najstariji grad na Kosovu i Metohiji, ostalo bio i carski grad i treba možda krenuti iz kolike kulture, širiti dalje kulturu na Kosovu i Metohiji. I kakvi su utisci dece koje su tamo bili? Šta kažu? Pa mislim da oni, recimo kada ih mi pitamo, prosto se nekako, kako da kažem, posrame, postide, da nam daju bilo kakav komentar. Međutim, kada pogledate vi njihova lica, to govori više nego bilo šta, bilo koji njihov odgovor. Oni svi oduševljeno dolaze u Prizrenu, ne samo u Prizrenu, jer tu oni dolaze zato što vide svoje drugare koji su u istoj narodnoj nošnji i mislim da tu onda ne postoje ta razlika. Kako sam ja obučen, kako si ti obučen, svi su oni u staroj srpskoj narodnoj nošnji i mislim da je to najveća vrednost cele te manifestacije. Šta je još predviđeno za manifestaciju? Predviđeni su veoma veliki kulturni sadržani program. Pored kulturnog programa imamo te neke sportske aktivnosti kao što, eto, zapravo vidovdanske svečanosti su počele, možemo da kažemo, 23. maja kada je počeo memorialni turnir Pamtimo Dimitrija, ne zaboravimo Pamtimo Dimitrija, a onda imat ćemo i vidovdanski turnir u odbojci, koji inače ženski vidovdanski turnir u odbojci, tako da pored kulturnih manifestacija, kao što smo rekli, imat ćemo i te sportske. Ono čega zapravo ne treba se odreći, to je sigurno neki ustaljeni program, to je likovna kolonija koja počinje 1. juna. Već u petak, da. I to su, znači, te izbor kosovke devojke koji počinje 16. juna. Imamo, znači, pesničko pričešće, odnosno pesničko bdenije, izložba sa likovne kolonije i tako, znači te neke aktivnosti koje su i ranije godina pratile vidovdanske svečanosti, koje su ustaljene programom, a uvek se trudimo da u okviru tog programa donosimo neke novine. Tako da ćemo ove godine, ja se nadam, imati 3 koncerta, odnosno 4 ako računamo i simfonijski orkestar RTS-a, imat ćemo 3 koncerta klasične muzike i jedan, ajde da kažemo, zabavne muzike. Izvođače nećemo još uvek otkriti, čekamo da to bude jedno iznenađenje, ali veoma kulturni program. Za svakog ponešto, je li? Pa da, trudimo se da upravo za sve generacije, kako za decu i klince koji učestvuju u dečijoj smotri folklora, tako i za odrasle, odnosno starije generacije, ne smatramo da su oni stari, nego starije generacije, da budu koncerti i za njih i za noviju populaciju, odnosno mlađu populaciju. I koliko je potrebno da se spremi jedna ovakva manifestacija? Pa manifestacija koja traje meseci, jače danas, sigurno je potreban dugi period. Ono što je nama najviše drago da ljudi koji dolaze na naše manifestacije vide da je to sve zaista lepo, spremno. Međutim, mi u Domu kulture manifestaciju spremamo sigurno mesec i pol unapred. Jer vi znate, morate pozovete učesnike likovne kolonije, učesnike na pesničkom pričešću, bdeniju i to sve zahteva zaista puno, puno snage, ali nama to u Domu kulture ne predstavlja problem. Imamo, kada vidimo rezultat koji na kraju dobijemo i da sve prođe u najboljem redu, sva muka koja je proistekla ispred toga,
zaboravi se veoma brzo. Kolega Zoran Babović je pre nekoliko dana bio kod vas i nekako svako ima svoj deo posla koji treba da obavi u okviru manifestacije Susret Vidovdana. Pa tako je. Mi smo prosto podelili te neke svoje delatnosti, da kažem, u okviru tih svečanosti. Ne samo u okviru svečanosti, nego uopšte delatnosti u okviru Doma kulture Gračanice. Tako da moje, recimo, bilo u ovom dečiju Smotra folklore je bio moj deo programa. Kolega Aleksandar Gudžić, čija je inače predstava, to moramo da napomenemo i da pozovemo ovu priliku. Sutra će biti naš gost i pričat će o tome, naravno. Da, sutra će, znači, biti premijera predstave Guliver u zemlju lutaka. To je dečija predstava koja je zajedno Dom kulture Gračanice i amatersko pozorište Niće Popović sa dečijim pozorištem iz Subotice spremilo jednu prvi put lutkarsku predstavu koja će se odigrati u Gračanicu. Tako, eto, sutra je već premijera. Eto, znači, Gudžić vodi taj amaterizam, odnosno amatersko pozorište Niće Popović. Snežana Bursać Petrović, ona vodi koncerte. Boban Jeftić, mi to volimo da kažemo da je Boban Jeftić naš direktor filmskog centra, pošto direktor filmskog centra Srbije je takođe Boban Jeftić, on vodi taj filmski program. Eto, zaista, bit će taj kulturni veoma, veoma sadržajni program. Rekli smo, prvog u petak počinje likovna kolonija, odakle nam dolaze slikari? Uvek je drugačije. Pa uvek je drugačije, to je odabir naših kolega, naravno saradnje sa Fakultetom umetnosti, Nebojša Jeftić, koji je inače urednik galerije, i Maja Todić, diplomirani slikar. Oni znaju, u suštini oni su ljudi koji posećuju te likovne kolonije širom Srbije, tako da oni znaju koga, kad i da, mislim da bi vam oni više bili adekvatni za taj program da govore u emisiji, i mislim da će doći pre samog početka likovne kolonije. Dolaze nam likovnjaci sa svih strana, kako Kosovo i Metohije, tako i širom. Koliko dana traje ta? 10 dana traje likovna kolonija i to je veoma interesantan događaj. Vi vidite zapravo umetnike koji provode zajedno tih 10 dana i tu možda čujete razne priče. Jer znate, svaka osoba koja dođe je različitog karaktera i svako ima neku svoju priču, i onda kada se sve to spoji u tom jednoj celini, zaista bude jedna prelepa manifestacija. I mislim da je likovna kolonija zapravo i možda događaj koji najduže traje u okviru vidovdanskih svečanosti. Naravno, pratit ćemo i uvek primetimo nova lica kroz Gračanicu. Pa da, mislim. Oni su nekako specifični pogotovo, umetnici. Pogotovo da, umetnici su uvek drugačiji, privlače pažnje. Pa da, žare drugačijom toplinom. Imamo i, rekli smo, po prvi put Noć srpskog filma ovde, što je pravo iznenađenje. Ja mogu da kažem za sebe, meni je to bilo pravo iznenađenje. Za nas nije iznenađenje, mi u Domu kulture smo smatrali da je ovo trebalo da bude kod nas, jer smo u prethodnih dve godine zaista radili puno na promociji tog filma. Dobili smo projektor od Filmskog centra Srbije, odnosno ne, dobili smo projektor, pardon, od Jugoslovenske kinoteke, ali od Filmskog centra Srbije smo dobili opremu koja je doprinela boljem zvuku, koji još uvijek nije pušten, ali se nadamo da će u toku ove nedelje ta tehnička priprema, oprema je instalirana sva, kompletna, samo ostaje sad tu neke fina podešavanja, odnosno procesuiranje, kako to kažu ljudi iz tehnike, i kako da kažem, Noć srpskog filma u Gračanici jeste prva na Kosovo i Metohiji i nadamo se da neće biti ni poslednja. Znači, vidjet ćemo tog dana. Da, tog dana će biti nekoliko projekcija srpskog filma, karta je simbolična 100 dinara, sve filmovi srpske kinematografije koji su bili prikazane prošle godine, nadamo se da ćemo imati čak i neke novitete koji nisu bili prikazani kod nas, a prikazani su bili širom Srbije. Moram da priznam da ćemo uživati uz ovu manifestaciju u Susret Vidovdanu, mislim na celo kupu. Pa da, jer upravo ako vidite, znači imamo i pored filma, imamo likovnu koloniju, imamo koncerte, imamo, nismo napomenuli, bit će par promocija knjiga, zaista veoma dobar sadržaj, mi smatramo. Čak, eto, imat ćemo neke gostovanja, premijere predstave, pored predstave Guliver u Svetu lutaka, koja je inače naša. Narodno pozorište Prištine takođe sprema premijeru predstave Žene iz Troje, koja će u režiji Nebojše Bradića, koja će biti odigrana 24. juna u Gračanici. Dolazi nam Srpsko narodno pozorište sa predstavom Presrećni ljudi. Bili su nam i prošle godine sa autobiografijom Branislava Nušića. Eto, puno događaja. Za nas iz Doma kulture nemamo vremena za odmor, ali nadam se da će ljudi koji dođu u Domu kulture Gračanice prosto odmoriti od svih drugih obaveza. Nama je ostalo samo da pozovemo sve da dođu, ne samo iz Gračanice, nego i iz svih mesta koji budu mogli. Tako, ja sam poslao pozdrav iz Prizrena, a ja nadam se da će moje kolege poslati pozdrave i pozive da svi zajedno s nama podele ovu manifestaciju. Hvala puno na gostovanju. Hvala vama.